Živeo kreativa je projekat Dečijeg hora Dar i jedan je od podržanih na konkursu kompanije CRH Partnerstvo za budućnost. Cilj projekta je obuka 40 devojčica i dečaka iz osnovnih škola u Stubici, Popovcu i Paraćinu, koji će uz stare članove hora krajem leta izvesti musical Zvonilo je. Živa kreativa je naš pokušaj da decu dovedemo u to stanje da sami stvaraju. Dakle, mi pošto se bavimo muzikom, pozvaćemo putem ovog projekta da novu decu koja će doći kod nas da vide kako mi to radimo i učestvovaće na radionicama, bit će ih 4, radionice pevanja, radionice sviranja gitare, radionice sviranja nudaračkim instrumentima i radionice reciklaže gde ćemo praviti nakit i scenografiju za naš musical Zvonilo je. Maja Nešić, dirigent gradskog dečijeg hora Dar, kaže da će narednih dana sve škole u gradu, kao i one u Stubici i Popovcu, biti upoznate sa njenom idejom. Tek negde od polovinom aprila, dakle nakon Uskrsa, jer će radionice da krenu od druge polovine maja pa sve do kraja leta, do 31. augusta. Znači, bit će dovoljno vremena da se prijave, škole će dobiti, odnosno direktori mail sa pozivom i tako, bit će prilično razgranato. Ja se bojim da će biti gužve. Pa dobro, za ovu priliku voliko, pa vidjet ćemo u buduće koliko ćemo moći da primimo dece, možda kroz neke druge projekte. Nakon ranije ugovorenih nastupa na takmičenjima, polovina maja novi članovi hora Dar počinju sa radionicama. Na njima će učestvovati da pevaju i sviraju gitaru. Poenta je da se malo obuče što se tiče pevanja, kako da se postavi glas, kako da se peva, sviranje gitare i udaračkih instrumenta imaće pravo da izaberu ono što žele da nauče stvarno konkretno da rade, međutim imaće i jedan zadatak da makar dve pesme iz mjuzikla nauče da odsviraju, naravno da otpevaju, more sve. Po rečima Maje Nešić, ideja je da mjuzikl bude odigran pred početak školske godine, 31. augusta, u sali pozorišta Paraćin. Deca će pevati 12 pesama, od kojih će dve biti izvedene premijerno. Na tom mjuziklu učestvovaće sva deca, stalni članovi hora Dar i sav ovaj novi broj deca, njih 40, znači bit će to jedna velika žurka. Gradski dečiji hor Dar postoji 6 godina, a najznačajnija nagrada koju su članovi ovog hora osvojili je drugo mesto na Međunarodnom festivalu horske muzike u Ohridu. Dirigent Maja Nešić je dobila poziv da bude deo organizacionog odbora Saveza horova Srbije. Članovi Dečijeg hora Dar će aprila meseca učestvovati na Međunarodnom horovskom festivalu u Novom Sadu i na festivalu Fedeho u Beogradu.